Zdravo svima, dovela sam vas u $3, kao što ste videli, malo da procenjam zajedno sa vama kroz ovu radnju, da možda dam neke primere kako to ljudi obično rade. Mislim, ne kažem da to rade svi, ali kada imate ograničen budžet, kad dođete u Kanadu, ovo nije jedna radnja od koju možete da dođete i da kupite neke osnovne stvari za sam početak, kao što su točinija, kašika, neke osnovne stvari za kuhinju koje uglavnom trebaju. Trenutno smo na odeljenju, da kažemo, za higijenu, gde možete da kupite, ne znam, metlu, krpu, sunđer, pa ću da vam pokažem kako to izgleda. Naravno, sve stvari ovde u radnji su $1.75. Neke stvari mogu da budu malo skuplje, ali je naznačeno, zavisi koje su to proizvodi. Uglavnom mislim da su to neki proizvodi za higijenu, ali uglavnom vam je sve $1.75 plus taksa. Tako da kažemo, možete da kupite nekih 20-ak stvari za $30. Tako da to nije uopšte tako loše. Evo ovako, na primjer, sunđeri. Naravno, možete da kupite, po meni najisplatljivije za početak, i ovih 6 komada koji koštaju $1.75. Imaju tu naravno kao soap pads, oni već imaju, ja mislim, u sebi nekog deterčenta koji me baš uglavnom zove Energy čelik. Ja volim da koristim ove. Super su, jednokratni su i onda unutra ima već onaj kao prašak. Baš kad treba da čistim nešto što je... Uglavnom, evo vidite, na primjer, on je $2. Znači nije $1.75, nego je 2. I kažem, kad pravimo one pite, pa plehove, pa šerpe od ozdo, on mi je odličan. Evo, ovo je, na primjer, proizvod koji je samo jedan i on košta $2. Inače je to stvarno ekstra. Ali evo, ja ću vam makriti jednu malu tajnu. Ja kupujem ove bele sunđere na Temu, zato što 100 komada mi ispadne negde oko $5 i ja imam punu kutiju. Nisu baš nekog kvaliteta, ali super mi služi svrsi, isto radi kao posao kao ovaj sunđer. Jeste, ovaj malo bolje i duže traje, ali super je fora. Evo, kao imitacija onog sponge, ali mislim da mi se to ne sviđa. To ne bi kupila generalno, ali okej. Ovo mi je baš onako nešto za početak. Da, eto, možete da se samo snađete na samom početku, znači da kažemo sunđer, pa eventualno neka krpa. Evo imamo mala metlica i đubrovnik, četke, to je ono što vam definitivno treba. Evo sa druge strane, dobro, ovo je evo metla, to nije loše, ovo je ono što je zaista potrebno. Ovo nećete dobiti kad rentate stan, tako da ove stvari vam generalno trebaju. Ovo je najjeftinija varijanta da možete da uzmete. Ovde je hemikalija, kako ja zovem, za čišćenje. Sad ćemo da vidimo koje su cene. Ovako, da. Ovo sam ja uzela. Ovo uglavnom možete da vidite da stoji na kasama, uglavnom kod u svim radnjama, što je neverovatno. Žene koje čiste one pokretne trake na kasama, uglavnom stoji ovaj proizvod. Ja sam ga kupila, ja sam videla na nekom videu, neka influencerka iz Amerike i faktički reklamirala ovaj proizvod i čisti apsolutno sve. Mnogo je dobar, ja sam ga lično probala, ne sviđa mi se kako miriše, ali ajde, znači piše baš lepo cleans everything washable, samo wipe it off, znači nema, uglavnom je super za zidove, meni za vrata, apsolutno mi je super, tako da eto ima i dopuna, košta $2. Ajde, to je kao jedan primjer, ali u principu vama ne treba nešto da je ni veliko. Deterđent, to je za sudove, bi trebalo da ima jednoga tamo.
ovo za, evo na primjer ovaj Clorox je $3, ali sigurno možda ima neki drugi. I to vam je u principu to, evo ih. Znači, deterđent za sudove koji je $1,75. Evo ga. Ovo nije loše. Mada da vam kažem, 2 komada su, pretpostavljam, $1,75 i ovih isto, 3 komada plastičnih ili čak 6 komada ovih su sigurno $1,75. Ne, piše 6 komada $2 dole. Evo ga, tu je. I ima eto ovi kao otirači, to je đene i treba i ne treba. To nije loše, ali eto Offinger je nešto što vam treba. Ovo su kao neke kutije što mogu da se iskoriste eto, eventualno za neki veš ili za čarape. Ovo na primjer. Zbog ovog sam iskreno da kažem ja došla, ali da imamo kako će to da funkcioniše. Nije neka velika kesa, ali planiram da pakujem polako zimsku garderobu, ako je to ikako moguće. Tako da ću da uzem 2 komada da vidim da li je dobra ili nije. I pa ću da vam kažem. Eto, na primjer, to mi je simpatično, ali ovo je, eto, na primjer, isto dobro i za pakovanje kofera da može da se stavi. Tako da ću da uzem to. To mi definitivno treba. Samo moram da pročitam šta je ovo i koja je razlika. Ja ne vidim razliku. Ok. Uzet ću 2 ta. Ovo ću da uzem ja za mene. Lint roller. To je ovo zgodno da se ima u kući. Ja nemam nešto dlake od Zusa na našoj garderobi, ali jer ne kače se njegove dlake na nas. Je zgodno da se ima u kući, nije loše. Tako da ću to da uzmem ili čekaj šta je bolje. Easy Peel, 75 sheets. Možda ćemo uzmem ove koje ima više. Da, ovo na primjer nije loše, ali morate da vodite računa kad iznajmljujete stan da ne oštetite vrata. Jer ovo im da ošteti vrata gore ili da izgrebe, tako da to povedite računa, ali nije loše ako ima dovoljno prostora, zašto da ne uzmete, znači, eto kao na primjer ovo, da se zakači na vrata. Ja sam poskidala to sa mojih vrata, imam samo na 2 od ormara, ali iz unutrašnje strane, jer generalno ne volim kako to izgleda. Eto. A uglavnom zašto ja ulazim u ovu radnju, eto, je zbog moje dece. Jer ovo je, na primjer, potrošna roba za nas, a ovde opet ne košta toliko skupo. Tako da kad god uđem u ovu radnju, ali ne ulazim često, obično dolazim sa namerom, eto, da kupim ovako nešto. Tako da obavezno pokupujem. Šta da vam kažem? Na primjer, evo ovo je za kupanje. To nije loše. Tako da imate to da nađete i ovde. Papuče nemaju neki izbor, ali eto to. Ali dobro, uglavnom te neke stvari vi ponesete, mislim. Ali ima da se nađe za prvu pomoć, može da se nađe. Znači ima i eto majčice koje nisu nekog kvaliteta. Ovde jedino što, sad ću da vam objasnim šta ne preporučujem da kupujete ovde. I za bebe stvari. Mislim, ali ne znam. Ja nisam kupovala u početku zaista ništa ovde, ali vam je ovo zaista neka najjeftinija varijanta. Eto. Idemo dalje. Evo ga.
Znači ovdje imaju krpe za kuhinju. To je ono što vam u početku treba. Eto, možda neki sapun tečni koji je to $1,75. Evo ga, na primjer, ovo što vam u stanu treba, to je zasigurno, jeste zavesa za kadu, shower curtain. To vam treba, tako da i ima ovako ovo dole za da se ne kliza u kadi, tako da to uopšte nije loše. Eto. Imaju, znači, za četkice za zube, možete to da kupite, dezodorans, šamponi, ali povedite samo to računu. Naravno, brijači, oni za jednokratnu upotrebu, štepići za uši, ne znam, ovdje isto nije loše, imaju. Ovo nije bilo kada sam ja došla u početku, na primjer, jer je 99% alkohola, zato što ljudi su se trovali od ovoga, popiju to. I onda to nije bilo inače u radnjama kad smo mi došli, ali evo mogu vam reći posljednjih, ne znam, godinu, 2 dana da ja mogu da vidim ovo. Iskreno, nisam nalazila u radnjama, morala sam da idem u apoteku i tamo od njih da tražim. To se sećam, znači, tako je bilo u mom slučaju, ali evo sad ih ima. Tako da ima ovo i to. U ovakvim radnjama možete uvijek da kupite, znači, alkohol, hidrogen 3%, to je jedino što možda vam se nađe da je, da ne morate da tražite, ne znam, Hansaplast i tako dalje. To, evo i ovo, na primjer, je uvek zgodno imati u kući, a to je kao za, samo se stisne i za, na primjer, neke povrede kao hladno, a trebalo bi da ima negdje i vruća, ali vidim da nema. Sve su za cold, ali dobro, nije loše imati za cold. Tako da, ali eto, ja ne moram da vam pričam cene zato što su uglavnom $1,25 sve. Tako da, samo bi naglasila tamo gde je drugačija cena. Naravno, ovdje ima šminke, to je ono što ne preporučujem zato što su neke strane, to jest nepoznate marke, može da se desi, da, ne znam, da morate čitati prosto šta se nalazi na deklaraciji da biste mogli da znate da li je sve okej, mada ne znam. Ja ovdje Anđeliju ne sam da dovedem, jer ona bi poludela kada bi ovako nešto vidjela, sve bi kupila, kada bi vidjela u stvari koliko je jeftino. Tako da nisam ništa kupovala odavde, iskreno da vam kažem, ali nema šta nema. Mislim da ima svake moguće sitnice, pošto ovdje mi nemamo one standardne Kineze da je jeftino, tako da ovo je nešto tako. Četkice za zube, paste za zube, doduše piše da su paste za zube $3, neki su 3, neki su dečije su 2, ali ja ne kupujem ovdje paste za zube, tako da idemo na sljedeći aisle, što se kaže. Evo ovako, ovdje imate čaše. Naravno, sve su $1,25, što vam odgovara. 1-2 čaše, sasvim okej. Ajde, ovo je za začine. I ja ću da uzem ovo za začine, pošto ja volim da je meni sve u staklu. Tako da ću ja da uzem ovo. Jej! Volim više ovo kad je ovako kao tegla da se hermetički zatvara. To mi je onako baš interesantno. Tako da ću da uzem jednu. Da vidim je li dobro. Mislim da jeste. Da uzem 2. Uzet ću 2. Ok. Ajde, to što se mene tiče, pa da nastavimo dalje. Evo imaju isto lepe šolje. Sasvim ok, tanjiri, znači komad je $1,25. Sasvim su ok.
Jedino što ja volim, ali to ovde ja ne vidim. Sad ću da vidim da možda ima. Ja volim dubok tanjir, pravi dubok tanjir. Ovde uglavnom se praktikuju ove činije kao duboki tanjiri kod nas. Da, ovo je sve ravno. Sve ravni tanjirići. Ali dobro. Ok, tako da, eto, na primjer, koju god boju želite, prema meni su ovi interesantni, baš su dobri. Nisu loši. Evo kako izgleda. Mislim, čak ume da budu, mislim, mogu da budu zaista lepi. Imaju i mali, tako da možete da napravite. Eto, jedan set. Pretpostavljam da ima, nema njihov, ajde. Ali ima, eto, na primjer, i ovako kao sivoj boji. Ali evo ja ne vidim te klasične duboke tanjire koje, ne znam, meni je to. Ja njih kupujem u Ikeji, ali opet nisu to taj oblik, što bih ja rekla. Eto, izaberete samo koju god hoćete boju i sve je po $1,25. Evo mi šolje. Mislim, generalno možete ovo da kupite i u Dolorami, ali ovo isto zaista nije loše. Veoma je simpatično. Eto. Čaše, to je slaše ove, ali plastične. Piše da su sve BPA free. Ja plastiku generalno ne volim. Kako god da piše, ja ne volim. I ovaj deo ovde nismo prošli. A to je hrana. Generalno ove marke, da kažemo 60% ovih brendova, marki, šta god, ne možete da nađete u radnjama, ali ima to što i ima naravno u ovim drugim radnjama, ali su zato cene tipa kao ove kaša je 3, mislim ove Kraft peanut butter, butter od kikirikija, evo ima nekakva mala Nescafa, ne znam ni koliko, 95 grama, $5. To je po meni baš skupo. Znači nije baš ono sada je i dobro kupovati neku hranu ovde. To se po meni nekako malo navlakuša. Tako da treba obići, imati auto, a po mogućnosti to bi bilo dobro. Naravno maramice, toalet papir, salvete, to isto imate ovde, to ono kao da kažemo za prvu nuždu. Ja zaista ne kupujem ovde, nema, kada pogledam koliko je nas, ali da kažem ovo je sve za jednu osobu, što je po meni idealno za neki sam početak. Čak i ova varijanta, ja ne znam, evo sad ću da vam objasnim šta mi je rekla ova drugarica. Znači, razmišljam se dobro o tome. A to je da ona kaže, nemaš mašinu za sudare? Kažem, pa nemam. Kaže, pa što ne koristiš, kaže, tanjir, papirnate tanjiri nisu džabe ovde. Ono, jedete, ako, kad je neka suvo hrana nešto, jedete i baciš to. Ko će perete sudove? Kaže, meni to nije palo na pamet. Mislim, generalno je jeftino. Šta znam, mislim, ja koliko, mislim, ovde nije, ima da se uzmu mnogo veće pakovanja, ovo je malo. Tipa mogu da odem u Costco i da kupim ogromno pakovanje, sigurno bi mi se isplatilo koliko ću samo da potrošim vode, deterđenta, vremena. Mislim da bi se isplatilo da počnem da razmišljam i u tom pravcu da neko tu suvu hranu kada nema mašinu za sudove. Ali dobro. Jer zaista meni je vreme ono dragoceno, možda zato i ne snimamo toliko često, jer treba da se postigne sve. Ovo je za kuhinju, tako da vam pokazujem sad ovo. Tu mogu da se nađu zaista neke stvari koje bi bile ono okej da vam treba u kuhinji. Sad, da nađem. Evo, na primjer, daska. Daska je $4. Ova drvena, ima i plastična. Plastična je BPA free, pretpostavljam da je
dolar 75 i meni zvoni telefon. Da? Can you come pick me up? Ne mogu, zato što nisam blizu kući. Molim? Nisam kući. Did you lock the door? Da, Okay, I have keys. Can I just go home? naravno, da. Okay, Ajde, bye. ćao. Pitala me da li sam zaključala kuću. Onda je pronašla ključe. Ima veliki odmor. U srednjoj školi imate tih sat vremena velikog odmora i onda, pošto je blizu škola, mama, mogu dođu kući, normalno možeš dođeš kući, uzmi, sedi, jedi, radi šta hoćeš, imaš sat vremena pauze. Tako da je kući, da nastavimo i dalje. Sad sam vidjela sebi nešto, ali razmišljam se da li da je možda kupim. Na Amazonu ima kao čaša i onda sipate unutra i samo razmišljam se da li da uzem ovo ili to. Tako da, ovo je retko da možete da kupite negde, ali vam je to eto samo za napolje, jer nema u nikakvim stanovima, nema pušenja. Ali eto, te neke sitne potrepštine možete da nađete ovde, a možete da nađete i u Dollarami. I ja mislim da koliko je vidim da je ovde se $1.75 od ovakvih stvari. Ali mislim da ne bi bilo loše je to da obiđete 3 radnje. A to je radnja kao što je $3, onda radnja kao što je Dollarama i još jednu radnju koja se zove Veli Village ili što se kaže second hand shop. Tamo imate sigurno da kupite, na primjer, neke stvari koje su tanjiri, čaše, takođe koje možda može da prođe jeftinije nego novo, ali sve zavisi od ukusa. Generalno može da se nađu i nove stvari tamo. Tako da, opet, tanjiri i čaše, to se sve lepo opere i ja ne vidim problem u tome, ako je okej. Nije to sad nešto što je baš onako da se vidi da je korišćena, tamo ne bi kupila, ne znam, plastiku, neke stvari, mislim, ako me razumete. Znači, nešto što može da se fino opere, tako da to može da bude isto jedno od radnji gde možete u početku da kupite nešto. Ovde ima takođe i ovih plastika, znači plastičnih činija, raznoraznih. Ali ovo za krastavce. Lunch storage nije. Ima onako jedna kao za krastavce, za vodu, to mi se sviđa, ali ne, to je sam opet ja videla na Amazonu. Ok, znači imaju ovde ove aluminijumske folije, ovde ono što sam ja pričala, pošto ovde je normalno da su ovakvi šporeti generalno, pogotovo za izdavanje, tako da to ovo košta $1.75 i možete da stavite da prosto ne morate da perete i da prljate šporet, tako da to je isto super. Ovo je interesantno, a to je ove staklene činije za ove pare $4, tako da nije loše da može nešto se podgreje. I mogu vam reći da nije loše zato što je beličasta. Kad je onako staklo plavičasto, znači da nije dobro kvaliteta. Kad je baš onako ovako providno, onda je okej. To je ono što znam. Ali evo, na primjer, ovo ne znam. Ne vidi se vjerojatno ni da je. Ovo je kao plavo obojeno, ali ne znam zbog čega. I imaju ove aluminijumske. Nisam favorit aluminijuma, ali eto, mislim, može da se nešto napravi u tome, da ne morate da perete i bacite. Tako da uglavnom je to, ne znam, pakovanje od 2, od 3, 4, sve zavisi. Tako da ima, šta je ovo, pie pan. Ok, da se napravi kao pita. To ima da operete. Ovo, meni je simpatično. Isto. Ovo činija. Tako da, eto.
To je što se toga tiče. I da, imaju ovdje, na primjer, da, ovo je ako hoćete da stavite ispod u ove ormariće, kabinete od kuhinje, da vam se to ne prlja, bude čisto. Ovo, na primjer, imaju plastični za, evo, na primjer, ja sam uzela ovaj za $1.75 koji je stakleni, a ovaj je plastični, mislim sad, eto, a koštaju isto. Tako da, eto, kese za đubre, koji su isto $1.75, sam na samom početku, imaju zip kese, sad ne znam kakve su. I ovdje imaju, na primjer, krpe. Koje je ono, šta ja znam? Moram to sad da pipnem da bi znala sigurno. Da li to valja? Nemam pojma. Meni ne deluje kao da će da upiju. Meni ne deluje. Ovaj možda da. Baš kao peškiri, na primjer. Ovaj ne. I imaju ovi mali. Imaju baš peškirići kao dishcloths. Ovo je definitivno ne. Ovo je, možda. Tako da. Ima da se nađe šta god vam padne na pamet od ovih sitnih stvari. Tako da, eto. Nije loše. Ne znam šta bih vam još pokazala. Možda i nastavim do ove dve radnje, ili do rame. Ajde ćemo vidjeti dok koliko imam vremena. Došla sam do ovog dela ovdje gdje je za automobile, pa ajde pogledamo i to, što da ne. Kao što vidite, $1.75 krpe. Naprimjer, ovo ima da se kupi u većem pakovanju, ali eto, to je kao malo pakovanje za čišćenje, unutrašnje čišćenje. Ovo su privesi za ključeve. Ovo je meni strav. Ja ovo volim da koristim, meni mnogo znači. Kada stavim na retrovizor, tako podesim ga da imam veći ugao. Da, sitne ove stvari, maramice. Evo, na primjer, ovo je super. Kad dođe leto, unutra. Peškiri. Skrejper. To ću ja sad uzmem. Ovo mi je super, zašto mi se, ne znam gdje sam ga stavila, izgubila sam ga negdje. Ja ovo koristim za čišćenje, znači, svega i svačega. Sve što je ravna površina, meni je ovo odlično za čišćenje, znači na šporetu, s prozorima, ne znam, pločicama. Tako da ovo mi je ekstra. I eto, nije skupo. Tako da to uzimamo. Ovo ćemo doći, ja ću vam samo dati mali hint. U ovo radnju ćemo doći da kupujemo nešto sasvim drugo, ali je ovdje negde. I ima još dosta nekih stvari koje ćemo kupovati u ovoj radnji uskoro. Tako da se polako spremamo. Ali dobro, dala sam vam samo malo sam vas zagolicala. Idemo negde, pa. Ok, ovo je isto super stvar. Košta samo $1.75. Šta je ovo? Ovo ja preporučujem stanarima, pogotovo ženske dece, duge kose. Ovo samo lepo gurnete u kadu i izvučite dlake. Jak znam, ali to je zaista stvar koja, po meni je toliko vredna da je to show. Meni se kada nikad nije zapušila za 5 godina, a nas je bilo čak u trenutku 5 ruši s tim dugačku kosu i meni to bilo super. Tako da sam ja to koristila jako često. Sa ove druge strane se nalaze kofe, sve ono što ubim vetu, na primjer korpa za veš, to nije loše. Mislim, jeste da je sigurno možda malo tanja plastika, treba se povede računa, ali eto, na primjer, kanta, ne znam, ovo za sudove i tako da, eto, može da, eto, kantica kao nekad za đubre.
Nije loše. Ovom sam delu već faktički i bili, jer nisam samo završila do kraja. Ali eto, to je u principu to. Pišite mi kako vam se čini ova radnja. Ja nisam nešto preoduševljena, ali za jednu osobu, za neku uštedu, uopšte nije loše. Ne bih mogla još da svedem. Ovdje ima za školu, na primjer, stvari, ima, na primjer, igračke. Evo sad ću vam pokažem igračke. Zašto da ne? Male neke igračkice. Sad da dete, na primjer, neko dolazi i znam koliko je teško kada dete dođe ovdje i nema svoje igračke, ostavlja svoje igračke za sobom. Tako da je uvijek simpatično kupiti bar neke igračkice. Igračke umiju da budu jako skupe, ali eto, ovo nije neki loš početak za start. Evo ovdje ima raznih stvari za školu, bojice, ovako nešto nije loše. Papira, evo imate i ove koverte. Ovo je, na primjer, po meni ovo koriste banke, ne znam zašto ovo se inače prodaje ovdje, nek mi neko kaže. Ovdje se skupljaju, ali mislim da je ovo nikal, ovo je USA, ja mislim. Ne znam zašto ovo prodaju ovdje, ali ajde. Pošto je $3, koliko ja znam, američka, ako se ne varam. I onda i ovdje imamo garage sale. Kada neko ima garage sale, može staviti znak kupi ovdje. Ovo je simpatično. Ove zolovke. I više super. Sviđa mi se. Ok. Ajmo da počinimo pa da stignemo i do Dollarame. Da, sveske su inače generalno skupe. Mislim da možda imam negdje snimak, pokazat ću vam koliko su u Walmartu. Znači, haos. Pošto sam snimala, ja sam htjela da snimim video je propao. I kad je krenula bila škola. Ali mislim da imam par nekih isečaka gdje sam snimala koliko su sveske. No. Ovo su sasvim ok za školu. Sa marginama. Ovo su skroz ok. Kao weekly planner, nedeljni planer. Ima sve i svašta. Eto. Ok. Idemo na kasu i idemo u Dollaramu. Sada vas vodim u Dollaramu. Jeste da piše dolar, ali piše dolar plus. Tako da ovdje mogu da se nađu i stvari i do $5. Eto, idemo. Ovdje kao što vidite ima mnogo veći izbor. Tamo nisam nešto vidjela neke kašike i viljuške, ali evo ja mislim da je 2 komada $1.25. Tako da i naravno ima zaista veći izbor. Meni se sad dopada pošto uveli su ove bambu kao drvo, stvari od drveta.
Tako da to, na primjer, nije loše. Evo ga, ono što sam vam pričala jeste za ulje. Sipate ulje i imate vašu prskalicu, da li je za salatu ili da nauljite pleh, tiganj ili bilo šta. Tako da, to je ono što je meni simpatično. Imaju, na primjer, ove staklene merice, pošto se ovdje sve meri na, kako kažu, cups. Tako da, one metalne za soseve, za filter kafu, šta god vam tada na pamet. Eto, za mafine, plehovi, imaju plehovi da se uzmu. Ima čak i ovi tiganji, ovo je nešto novo, ali evo $5 je tiganj. Sad koliko je dobar, koliko će da mi izgori hrana, ne znam. Ovo je simpatično, ovo mi se sviđa. Ja ću ovo da uzmem. Coasters, bamboo and mermer. Jao, što mi se sviđa. Uzimam. Aha, ovo su samo preklopci za mason jar. Ok. Da, evo vidite za palačinke. Ali ne znam, ja ne bih ja to ovdje. Stainless steel pot. Nema šta nema, ali eto, može da bude $1.25, ovdje piše 5, ali ne znam, nije to to. Magneti, notes. Naprimjer, ovo za pranje voća i povrća, ali po meni bolje da uzmem metalno. I ovo možda ovo, evo kao ovako. Ovo metalno. To mi je lepše. Ali nije mi baš neki kvalitet. Ovo bi tačno stalo u moju fioku. 100%. Ovo je za sir. Interesantno. Okej. Mopovi, cedike, evo, znači, tamo smo bili. Tamo smo vidjeli sunđere. Znači, tamo su bili sunđeri $1.75, ovdje su $1.25. Evo, na primjer, ovih 4 komada je $1.25, a tamo je bilo $2.01. Dok je ovdje $2.75, ovo je jedan. Tako da, odete u obe radnje, pa eto vidite. Jer, što se kaže, dolar po dolar, cent po cent, vi ste mogli već i da kupite nešto drugo. Još jedan proizvod po meni. Ako već gledate gledate te sitnice, generalno i nije tako loše gledati na tako sitne stvari. Evo, za kupatilo, ovo je $5. Na primjer, četke. I imaju ovdje. Evo isto nije loše, ja ovo imam. Ovo je za dlake isto. Da može se stavi. Na kadu na ovo za dlake. I ovdje je to za kupatilo. A ja sam ne bilo platila $1.75, mada je ovaj kao sa nekim mirisom. Evo, na primjer, ja sam bila kupila ovako nešto na Temu, ali evo, $3.5 ovdje. Peškiri, trenutno je radnja puna klinaca iz srednje škole i ne znam kako ću uspjeti da vam snimim, ne želim nikoga da snimam. Evo kofa, nije loše, boga mi koliko je velika. Idemo ovdje sigurno klinci neće da budu. I ovdje su imamo ovih plastičnih stvari, naprimjer za sušenje sudova, ovo nije loše.
Samo što on treba tacnu, to se posebno kupuje. Znači kupite ovu jednu $3,5 i kupite, na primjer, ovu jednu kao tacnu gdje može se suši, da se suši sudovi. Ovo vam je za recycling, $4, evo velika. Tako da ovdje isto imaju, ja više volim Doloramu, ne znam što da vam kažem. Meni nekako Dolorama ok. Ima simpatičnih stvari. Ovo je, na primjer, za frižider da stavite sodobikarbonu, mada to možete i sami da napravite vrećicu. Ovo je isto simpatično da vam bude plavo kada stavite u tank. Ovo je za čišćenje, a ovo je da bude kao plave boje. Ali ja na to nešto ne forsiram. Ovo je ono da skuplja loše mirise. I da, evo ima i ovako, samo otvorite ovo i stavite u frižider. I ovih osveživača, svašta nešto, isto ovih plastike, plastičnih činija. I naravno se kreću ove ukrasne stvari ovdje. Na primjer, evo, meni su ove super. Jedino što mi se neće ovo naranđasto. Ali evo, na primjer, koliko ovo košta. Ovo je $2,5. Tako da, ima tako, ima ovo veće. Ovo je $3,70. Ovo nije loše. A sad su popularne ove. Sad ću da vam pokažem šta je popularno sad. Ovo je popularno skroz. Znači ovo je kao stari fazon. I imaju takve, evo, kao bokal za vodu. I sad ću vam pokazati tamo, pa ću se vratiti ovdje. Gde su? Evo ih. Ovo je sad skroz, ono, kao fancy, popularno. Nema veze što je u Dolorami. I imaju ovako ove čaše. Ali ne mogu da ih koristim, Uroš će da ih slomi iste sekunde. Tako da imaju, čaše su $1,25, $1,5, zavisi. Evo, ove iste čaše su popularne, znam da svi ono lude za njima. I, znači ovo je kao zaisti, iako je napisano da je kafa, ali vjerojatno za hladnu kafu. Tako to je ono duplo dno. I one su, sad ću vam reći, 2 komada. Da je cena. Ako nema cene, znači da je $5. 2 komada. Kada nema cene, onda je 5. Tako da, evo ih te čuvene šoljice. Ali eto, ima tanjira. Evo ga dubok tanjir. Jej! Evo ga dubok tanjir, ali evo ga. Najobičniji bijeli dubok tanjir, $1,75. Znači, u kanadskim dolarima, koliko to može da bude kada vi vidite i prebacite da li u eure, u dinare, tako da. Evo s ove strane, isto imaju ove krpe. Ni ovdje nisu nekog kvaliteta, iskreno da vam kažem. Ja ih kupujem u Ikeji. Jer mi ono, super opijaju i tako da to je razlog. Eto. Ovo često kupujem, to je ono kao milje što se kaže na 100, $4,5, pošto deca uglavnom to, da kažem, usvinje sa nekim grickalicama, ne znam ja čime, i onda ne mogu da skinem fleke i eto. Ali da kažemo $4,5 jedna. I evo imaju kao neki ukrasni jastuci za putovanja, ima kao. Mada ja sam probala da kupim ovaj jedan jastuk, da vam kažem pravo, to se toliko od meni linjalo. Uzela sam ga za probu i rekla sam no thank you. Znači ne hvala. Ovo kao postrivke koje su, pretpostavljam, tu negde oko $4. I to je u principu to. To i to. I to je sve ovo, 2,5, 4,5.
Ok, idemo dalje. Ne znam, možda je Dollarama i bolja, ali eto, možda prvi primjer bi vam dala da dođete prvo u Dollaramu, pa onda idete tamo. Eto, ovdje ima raznih ovih ofingera. Ja, na primjer, ofingere volim da su jači. Ovdje nemaju jače onako ofingere. Ovo mi je ono baš super zato što su plišani, pa onda ne klizi neka garderoba sa tih ofingera. Ima ovo za kuce, mace. Sad je trenutno Uskrs, pa onda sve u toj temi, a boga mi kreće i odeljak gde je za leto. Onda se vratimo ovdje. Ovdje, na primjer, imaju kao papuče, gde opet ja ne znam ono da li je, mi smo bolje možda u Walmartu da se uzmu. To je ono kao, ovo, šta znam, bolje od ovoga, ali Walmart je onako, možda da čak nađete i Reebok papuče za $25, na primjer. Tako da, ajde Uskrs. Mislim, ja ovo ne kupujem. Prosto ne kupujem, ajde. Djeca dok su bila mala pa sam nešto tako kao i kupovala da se možda zanimaju i igraju, ali ne. Ne više. Imate za baštu, svašta nešto. Tako da, ne znam koliko čujete ovo kolice. To je ono meni sad da imam baštu. Ovdje, na primjer, to vam je samo za prvu pomoć. Ne preporučujem da kupujete ovdje punjače i gluposti, zato što su nekvalitetni. Eto. Ali ovako, na primjer, neke stvari, ne znam, držaš za telefon za auto ili tako nešto, možete da nađete i ovdje. To je čisto eto što ja kažem za prvu pomoć. Eto, sat ako vam treba, na primjer, ima eto interesantne stvari, ovo je na primjer za dokumenta, $2.85, simpatično. Tu, na primjer, kupujem ovdje da je za tablet $5. Savili su $5. Ok. Tako da, eto. Idemo dalje. Puno je radnje. Sad ovako što se tiče ove, naravno ima i ovdje, ali ovdje su, ajde, $1, pa $4, sve zavisi. Gledalo, češljići i svašta nešto. Ima da se nađe. Ali ovo je, na primjer, štapići za uši, $2. Evo ga ovaj čuveni, ne znam da li da ga uzmem. Aj, uzet ću ga. Tiger Balm. Ja se sjećam tigrova mast kad sam ja bila mala. Tako da ću da uzmem, pretpostavljam da je $5. Ali ću da ga uzmem baš da im, pošto Marka nešto počeo da boli kuk. Pa ajde da vidimo i to. Kupio neku Voltaren kremu, nešto, ne znam nije šta, ali evo i ovdje isto imate alkohol. Evo sad i ovdje vidim 99%. I ima hidrogen i naravno imate ove, ne znam, ovo je uglavnom ovdje popularno kad imate problema sa stomakom. To ovdje piju kao vodu, pogotovo Kanađani, mislim. Sjećam se da kada sam radila u studiju, mislim da je ovo bilo na svakom stolu. Ali ovo su tablete, inače su kao bočice, kao Pionir Roze sirup House. Tako da, eto, ovdje imaju sapuni. Ja, na primjer, evo, od sapuna, ne znam da li ima, boga mi nema, ima. Evo ga, na primjer ovaj, koziji. Nije loš. I naravno ima to, kao taj sad popularni Old Spice. I imaju ti šamponi. To je to. Ovdje imaju pasta za zube. Mislim da vas ne smaram, ne znam koliko volite da idete kroz radnju.
Evo već se sprema za leto. Ovde ono, balončići za plažu. Znači, ceo ovaj red do kraja je već u pripremi. Ali ovo je isto, na primjer, interesantno po meni. 3 komada za $1. I to vam je ovi začini, povrće, voće, cveće. Ako želite nešto da zasadite, znači 99 centi. Po meni nije loše zasaditi ovako neko cveće. Tako da. Eto, to ima. To je, ne znam da bi kupovala semenke od povrća. Evo ovde nema nikoga. Ovo je meni, na primjer, bilo interesantno kada sam ja došla sa decom. Sada nema toliko puno izbora, ali knjigice možete da uzmete ovde za decu, bojanke. Ima zaista dosta izbora i nisu zaista skupe. Pogotovo ono kada deca krenu u predškolsko pa im je možda potrebno da eto, malo polako rade na engleskom jeziku. Ali ima, eto vidite, baš i knjige. Evo, ne znam, Mickey Mouse. Ima tu, ima i ove tvrde korice. Šta je ovo? Adventures Campus Official Cookbook. O Bože, svašta. Ovo je kao Marvel, ako se ne varam. Pa njihovo. O svašta. Atomic Fusion Pretzels. O svašta. Interesantno. Baš mi je ovo, evo, baš interesantno. Evo. Imaju čak i knjige. Preporučujem ovako nešto, čak i, mislim da ovo kao dole su neki romani, ali kada kupite jednu i krenete da čitate, krenete da čitate naglas, učite engleski, ili kupite kuvar. Mislim, ove kuvar je baš, slow cooker kuvar, vidi mene. Pa ja ću da uzmem ovo. Pa ovo je super. Evo, o čemu ja pričam? Evo samo da vidite koliko to košta. Znači, originalna cena je 25 američkih ili 30 kanadskih, a ovo ću ja da platim $5. Tako da, te neke stvari koje se nisu eto prodale, dođu ovde i da se rasprodaju. Tako da ja ću ovo definitivno uzmem zato što imam slow cooker, ja slow cooker obožavam. Imam isto jednu knjigu koju sam kupila sad ću vam reći, kupila sam je kao Valley Village-u, ali to nije Valley Village, nego bila neka baš onako mala radnja, možda bi mogla da vas odvedem tamo. Samo moram da pitam za dozvolu, pošto je mala radnja. I pošto je mala radnja, imali su original kao taj neki slow cooker i platila sam je $1, tako da je to baš bilo interesantno. Eto, za decu ovdje ima sve i svašta. Ja ću sada ih zaobiđem. Otići ću na drugo mjesto. I ovo je super stvar, lopta. Znači 3,5, $4,5. Pogotovo sad kad krene ovo lepo vreme, toga nikad dosta. Završi na drvetu. Ovo je meni simpatično, zato što ja ovo mogu da perem. Ajde malo im vi mene da vidite. Meni je ovo skroz simpa, ako imate neku lepu veliku vazu. Mislim, gubim se u ovoj temi. Pričam sve i svašta. I kad dođete i šta možete i svašta nešto. Super je to što ja volim nekad ovako zato što može lepo da se opere. Samo pod kadu, kadu pošurim i super mi je, nekad mogu da budu tematske kad je jesen. Mislim, ko kako voli, ja ne volim baš ovako. Više volim da je, ne znam, više nekako volim da je nešto ovako. Ili možda tako. Ili tako nešto tematski što kažem. I to je to. Evo gore. Ove mace, sad ću vam slikam, ja ih obožavam. Jedna samo struna je $1,75.
Ono što je dobro u Dollarami jeste da možete da kupite tako neke tematske, mislim, ajde, ovo je za venčanje, na primjer, ili na primjer neki kao tematski. Da li je neki party, evo ja uglavnom deci kupujemo happy birthday, mislim imaju, pomenjaju. Zahvalnice, čestitke za rođendane, zaista ono, nema što nema, ali postoji radnja. Postoji radnja koja se zove ono kao, ja mislim, birthday nešto ili party, ne znam ja šta, i to je radnja samo za to. Nisam iskreno kažem bila tamo, ima u Walmartu jedan deo, ima evo ovako ovdje, mislim da je sasvim dovoljno da možete eto da kupite tako nešto, svećice, balone i eto da vidite koliko košta. Baloni, $1,50. Znači te zlatne, šarene, svećice su $1, znači 70 dinara ili možda 70 centi. Da kažemo otprilike. Evo ovi balončići što se pumpaju, veliki, razne ovo za pakovanje. Evo da, evo ovo je meni simpatično isto, zaista. Kada upakujete neki poklon, već vam je u kutiji, ne mora se mlatite sa pakovanjem. To je meni onako baš simpatično. I ove kupite samo kutiju koja, eto, na primjer, koliko košta. Ovo je $3,75. Može da stane zaista ovde nešto, dosta stvari može da stane ovde. Samo izaberite šta vam treba i zašto vam treba. Eto, igračke su isto tamo. I sve je to do nekih do $5. Raznih salveta. Evo, na primjer, ovde je malo veće pakovanje ovih čuvenih, ja mislim, ni isto otprilike papirnatih tanjira. Pišite mi u komentare da li vi mislite isto da je to dobra ideja. Ne volim da koristim ove plastične stvari. Mislim, nema potrebe, ali da li je ovo dobra ideja da koristim? Ovde je $3, ali vidjet ćemo koliko košta u Costco ili negde drugdje. Ukrasnih kesa, naravno, znači to je sve ono od $1 do $3, šta god poželite, a ovo mi je super skroz. Ovo mi je skroz, znači toliko dobro, sve su $1 i sada imate za posebne neke prilike, godišnjice, venčanja, ovo je za njen rođendan, za njegov rođendan, humorističke, dečije, i imaju i ove kao malo bolje, Hallmarkove. Ove su kao Hallmark i one su onako baš simpatične po meni. Ima ih raznih, zaista ono. Evo je baš super. Who crack one, not me, haha, nope, not me, not me. Tako da je baš simpatično. Tako da eto, nadam se vam nisam previše odužila ovaj video i pišite mi u komentarima šta vi mislite o ovim mojim idejama. Malo sam pročeskala s vama, a malo smo prošetali kroz dve ove dolar radnje. Nemojte da zaboravite da se subscribe-ujete, da lajkujete i komentarišite. Rekla sam vam, pišite mi vaše mišljenje, baš me ono zanima. Ja nisam bila u Srbiji od kako sam faktički došla, da kažemo, tih nekih 6 godina i zaista ne znam koliko se toga promenilo i kolike su baš cene tamo, ali eto, dala sam otprilike naznaku šta ovde ima i kako ovde funkcioniše kad su ove neke jeftine radnje u pitanju. Eto, do sledećeg videa, like, share and subscribe, hype i vidimo se. Srpski koreni Canadian life, like, share, subscribe.